Ljudi kažu nikad se ne zna šta nosi dan, šta nosi noć. Danas kažu jesi, sutra nisi. Šta je uopšte garancija onoga da će vam uvek biti dobro i da će vam uvek biti isto? Da li je to garancija porodica, da li je garantovan posao? Nikada ne znate šta može da vas nađe i da se nađete na ulici. Ja sam otišla u prihvatilište za odrasla lica da vidim one ljude koji nemaju gde. Jedemo, pijemo, spavamo. I da ovi naše roditelji niko ne dođe da nas obiđe. Od naše niko. Ko sirotinja, prava sirotinja. Imam dječarka, jedan bio Novi Sad, jedan bio ovdje, imam i sina, imam i sinova od braća. Oni hoće da me prihvate, nego neće staje da me čuvaju, njima je teško, majko moja. Jedna je stvar kada ovim stepenicama idete nekome u posetu, jer ste čuli da je smešteno ovde, a drugo je kad se penjete ovim stepenicama jer nemate gde više da stanujete i oni vas prihvate i ovo je novi dom. Takvih ljudi je u poslednje vreme sve više i više. A ova ustanova nema više nigde da ih smesti. Ovo je hodnik. Došla sam ovde što me otac isterao iz kuće. Znači iz Vrbnice, selo. Vrbnica kod Malog Crnića, okolina Malog Crnića. Kao jedinica došla sam do prihvatilišta od 2007. kad mi bila imputacija noge. Udata sam, muž me tuko, maltretirao, znači opet ovde me primali, a bila sam u Grocki. Utopao sam svojom krivicom da nije ovde bio bi na ulici. Mnogo sam radio, izvinimo, sa opojnim bojama, farbama, bez ikakve zaštite, a i da ste videli ikada molara koji nije volao da popije. A zbog čega vas porodica ne uzme kod sebe? Imaju svoje porodice, svoju decu. Jedno društvo vredi onoliko koliko može da se uopšte kaže da vodi računa o starim ljudima. Očigledno da nije stvorena navika da se vodi računa o onima koji možda više ne privređuju, o onima koji više nisu zdravi i oni obično kažu da nemaju nikakve primedbe na svoju porodicu. Uvek kažu da postoje ozbiljni razlozi zašto njihova porodica njih ne obilazi. Radio sam u Kongrab 41 godinu. Oni su mi dali stan kao na čuvanje. Ja sam 5 puta podnosio zahtev da mi se reguliše to je stambeni status, međutim nisu ga regulisali i posle 21 godina stanovanja u tog stana kao čuvanje, oni su mi izbacili stana i sad sam ovdje. Nemate gde? Ne. Imam 2 dece koje sam iškolavao. Gde su oni? Jel oni ne mogu da vas prime? One žive na Kipru, obadve ne može da me prime. Vam šalju pare neke deca? Ništa. I samo imam čestitku i slike njihove i tako to. Ovo je muška soba za nepokretne. Oni su ovde jer nijedna bolnica ih nije primila, nemaju rođake, a i one rođake koji imaju, o njima više ne vode računa. Nemate mesta? Pa jeste problem mesto, mislim to je tačno, mi sa 104 mesta raspolažemo, mi danas imamo 127 ljudi i verovatno do kraja dana biće novih prijema. Trudimo se da obezbedimo makar na hodniku slobodno mesto, jer smatramo da je bolje i u toplom hodniku nego na ulici. Direktor se trudi da prikupi dokumentaciju i ono što nam kaže je da se čak ne zna ni čija je teritorija, čiji je plac na kome se nalazi ovo prihvatilište koje radi 24 sata stalno i kogod nema gde on dođe ovde. Međutim, administracija je spora jer možda ljudi i ne znaju šta znači nemati gde. Niste imali gde? Ne. Nikog svog? Nikog. Baš nikog? Baš nikog.
Dođu sami, dovede ih policija, hitna pomoć, rodbina, ljudi koje možda niko neće. Šta kaže rodbina kada dovede nekog svog? Objašnjenje da ne mogu više da se brinu o toj osobi. Nemaju mogućnosti, nemaju novca, nisu stambeno obezbeđeni, nisu materijalno obezbeđeni. Dobijamo utisak da ne žele da se brinu o svojim najbližima i jednostavno to je posljednji put kada ih vide i više se nikad ne pojave. Ne dođu ni da ih obiđu. Ne dođu? Ne. Retko. Znači, retko. Zaista retko. To vas vidim, boli vas to? Naravno da da. Naravno da da. Bez obzira što radite ovaj posao tako dugo? Bez obzira. Bez obzira. Bi se neko tukao? Pa kako da ne. Tukla me 2 sina, 2 unuka i 2 snaje. A što? Pa eto, nisam bila valjda njima dobra. I tukli me svi redom, boga mi, i ubili me. Prebili mi i 2 rebra i svašta. I ja sam pobegla onda ovamo. Ne idem nikad da vidim moju kuću. Ni djecu, ni nikoga. A nikoga nemam. Imam, ali nemam. Imam 2 sina, 2 unuka, čerku imam, 2 snaje imam, ali s nikim ne kontaktiram. Niti mi ko dolazi, niti ja tamo smijem ići. Ja sam ovdje. I teško je to, vrlo teško. Prihvatilište je u Kumodraškoj ulici 226 i kad sam mi pitala kako vi koji gledate ovaj program možete da pomognete, reći ću vam šta su rekli. Trebaju im pelene, obuća, odeća, voće, povrće. Pa ako se setite jednoga dana ćete ostariti, a nikada ne znate kako će vam biti, odnesite i pomozite.